I pozdrav ljudi, dobrodošli na kanal Vindera. Kao što vidite, snimamo danas na hubu, znači posle dužeg vremena. Izvinite, opet nisam bio aktivan, opet me malo vreme zezlo. Inače, pozdrav za Amak Luka, Ligi mi se javio sad na chatu, i ovo Garbas, veliki pozdrav za njih što su se javili na serveru. Današnjem video klipu ćemo da snimamo opet otvaranje hubu, ali ovaj put ako dobijem veliku cifru srce poena pravit ću još jedan giveaway, a ako ne dobijem sve jedno ću da pravim. Inače ne zaboravim da dodelim pozdrave, a to su Stefke Jazz, Omer BC, Crazy Fox, Ognjen Stanković, Aleksa Valšević, Stole Gjorevi, Darija Đunev i Milo Žerde. Znači to su pozdravi za današnjem klipu. Inače da ne zaboravim da dodelim pobednike za prošlom giveaway. Znači sad ću da imenujem pobednike, izvinite one koje nisu dobili, dobit ćete u sledećem. Sad ću još jedan giveaway da pravim, tako da u deskripciji će vam pisati voting, znači idite u taj link u deskripciji što piše i tamo ćete moći da glasate za koji server da otvaram. Znači ja ću snimati otvaranje, a vi glasate za koji server hoćete. Znači u deskripciji će biti voting, znači samo idite na taj, kliknite na link koji će biti u deskripciji, ja ću vam ostaviti u komentarima, samo kliknite i votujte koji server hoćete da otvaram. Koji server bude imao najviše glasova, na tom serveru ću da pravim otvaranje, inače i bit će giveaway na tom serveru. Znači pitanje, ako dobije roleplay onda ću tamo i da delim iteme koje sam dobio, znači sve po dogovoru. Sad ću da imenujem likove koje su dobili na giveawayu, a to su pobednici su Omer BC, Aleksandar Đorđević i Stole Georgijev. Znači ovi likovi su dobili na giveawayu, znači javite mi se putem emaila, samo kucate mail, send i ime, moje ime je Crisplex, samo kucate Crisplex i napišite kad vam odgovara da dobijete nagradu. Inače za Enčku i Mendik likovi su već dobili, tako da to ne mogu da vam dam, to sam već dao likovima koji su prvi napisali u komentarima. Znači ko je prvi napisao taj je dobio, znači nema više glasanja. Znači ko je prvi napisao taj je dobio, ja sam već dodelio te nagrade, tako da to se ne važi, te likove nisam stavio ovdje. Tako da vi koji ste bili ovdje najavljeni, vi se javite putem maila, znači pokazao sam jednostavno je, samo kucate kad vam odgovara, ja ću na to vreme doći i daću vam ga. Tako da bacamo se na klip posle Indra, vidimo se. I evo me ljudi na hubu, znači danas će opet ovaj kancerski rulet da igram, znači moram da dobijem danas neku veliku cifru, znači lajkajte ovaj klip da dobijem što veću cifru, ako bude primer 1000 srce poena to ide sve na giveaway, znači za tih 1000 srce poena ja ću kupiti kejeve za server koji budete glasali i ja ću onda vam dati te iteme, znači glasajte. Imat ćete u komentarima, ću vam ostaviti link gdje možete da glasate koji podserver da ja otvaram. Znači bit će sve podserveri osim Skywarsa, huba i Praktive, PP-a. Znači tamo nema keve, tamo nemojte da glasate, tamo se ne može, znači samo ove gdje se otvaraju keve. Tako da bacimo se na otvaranje, da vidimo šta ćemo dobiti iz ovog kancera. Ajde vidimo. A, solidno. Trojka. Ja, inače pozdrav za ovog lika ovdje, srećno mu bil na ruletu, znači srećno da Bog da dobio nešto veliko veće od mene. Znači svi dobiju nešto veće, samo ja dobijem nešto malo, znači uvek je tako bilo, tako će i biti, ali možda nas danas udari nešto bolje. Uskuzalo. Aj daj, ne budi tako đubre, da budi što veći giveaway danas. Opa 100. Morala je da bude, znači ljudi mora ovo svaki put da se desi, znači svaki put kad je neka velika cifra, meni uvek se desi ovako nešto. Znači prođi 1000, prođi 1500, meni padne na 10. Pardon, na 5. Znači uvek se to desi. Sada mi je ovaj lik gleda, znači odmah sad mogu da provalim šta ovaj lik misli. Sad sigurno hoće da mu dam 1k. Evo ga. A ne piše. Evo da ga pozdravim, Bonijel. Pozdrav za tebe veliki, znači. Sad ću da ga napijem.
Kupio, brate, znači štedeo sam mnogo sad spojena i malo sam tu nešto preko veze dobio. Malo pregovarao s Manićem. 5 dobio. Znao sam lik da će troluje igre. Evo sad ćemo napišem. Ajde imamo šta ćemo mi da dobijemo. Nemoj opet ovako, nemoj to da mi radiš, što si takav? Znači vidite ljudi šta mi radi ovaj kancer od ruleta, znači samo najgore mi da. Aj molim te, ne boj. Opa! To već može ljudi, to već može, znači mogu da dobijem to mogu već. Na to neću da se bunim, ali ako bude jedan, znači prsnuću, znači ne mogu ovo jedan da vidim, ovo ne mogu ni na slici da vidim, znači koliko me nervira ovaj jedan. Aj može 2, znači može da bude 3, 5, 25, samo nek ne bude jedan, znači jedan najviše mrzim. Samo to da ne bude, znači to je najveći kancer od svega. 1K može i to da prođe, može 1K, ali ne jedan srce poja, znači to ne mogu. To ne mogu da podnesem. Ajde vidimo šta ćemo sad dobiti. 25, može i to, može i to, samo da ih ne bude jedan. Znači koliko ću, ako ne bude danas, ako ne bude ovdje danas pisalo ovdje gdje je srce pojem da ne bude 1500, znači skočit ću kroz prozor. Kroz prozor ću skočiti, majke mi zalo. Znači ovaj rulet stvarno više nije fair. Morala da bude jedan, znači moralo je. Znači ovaj rulet nije normalno, znači ovo su Illuminati, znači pazite se, ovo su Illuminati napravili, znači ne vredi, ovo su Illuminati napravili, Manić u Illuminatima, znači ovo nije pošteno. Šalim se samo ljudi, nije Manić u Illuminati, samo se šalim malo. Da bude bolja atmosfera, možda dobijem nešto. A normalno neće ništa dobiti, dobit ću samo kečigu. Znači, nevjerovatno šta je ovaj ruler radi. Probat ćemo jednu moju tehniku, znači ova tehnika mora da upali, znači sad ću 3 puta ovako da letim i 4. puta ću da otvaram, možda ću dobiti nešto. Fail. Vađe, ja sam zaboravio kako se leti. Toliko nisam igrao Minecraft. Znači ljudi, toliko nisam igrao Minecraft, zaboravio sam kako se leti. Znači još jedan i ako ovaj put ne dobijem nešto veliko, znači nemam reći ljudi. A zašto uvek 3, zašto? Zašto si toki kancer, zašto si toliko proklet da mi ne daš nešto veće, samo mi 3 lupaš non stop, znači samo non stop 5, 3, 1, nikad neće da mi da nešto veće, zašto si toliko kancer? Hvalim ti se Bože, molim, 25 da je. Može 2 puta, može i 10 puta, samo nek ne budem jedan. Kao što Stefki kaže. 1500. A normalno da je neću ja dobiti. Šta je sam zabaguo? Ljudi zabaguo. Ne moguće ovo. Zabaguo je rulet. Opet 1500. Ma daj, što mi nije zabaguo na 500-tki, znači bio bi prevesno da je na 1500-tki zaključilo, znači pao bi sve živovi. Mora ljudi uvek da bude kancer ovaj rulet, znači mora uvek. Daj mi, molim te, prolite. Evo sad ću 10 puta da te udarim. Daj mi nešto, govnaru jedan. Znači daj mi nešto. Ne budi toki kancer.
Ljudi, ovo realno. Samo 2 korka je bilo 200, zašto? Zašto, ljudi? 1k, znači 1k. Znači ljudi, mogu da pravim i veliki, baš ogroman k. Ako ljudi pišite mi u komentarima ako želite da spiskam svi ove štuce pojem što imam na rodu. Znači glasite ako želite za to. Znači ima da ga raspalim. Ako ne dobijem iz toga, znači idem Mandiću direktno do kuće. A ček, izolacija, idi dođe vola. Pisat ću mu na mail onda. Znači ljudi, ako želite to, mogu i to. Samo glasite i za to. Pišite u komentarima. Znači vidim da spiska 1316 spojena na rulet. Mogu to, ljudi. Mi je problem. Da vidite koliko se ja ovdje kidam za vas, ljudi. Znači samo se meni ovo može desiti. Niko nije toliki bakus ko ja, ljudi, znači niko. Nemam reći, ljudi, nemam reći za ovo. Nemam reći. Zašto si to uradio? Jubrena. Znači nula. Nupčina jedna. Neće da mi da. Zašto si opet to uradio, ljudi? Ljudi, ovo je namješteno, znači namješteno je. Ovo nije pošteno, 2 puta da me promaši. 100. Znači već bi bilo na 1500, opet na 1300 smo ostali. Idi dođe vola. I za kraj dobijamo jedan, znači đubre, uvek. Ovaj rulet na kraju uvek ispadne đubre koji uvek, znači uvek. I dođe vola kanceru, znači to je bilo to od klipa, ljudi, ja više nemam živca da ovo da igram, znači razočarao sam. Ide ja da skočim kroz prozor i vidimo se mi u sljedećem klipu. Da ne zaboravite glasati, znači voting će biti u komentarima, samo vidite, stisnite koji želite server da otvaram, vidite, i ne znam ni šta pričam više. Znači samo navijate, glasite za koji server hoćete da otvarim, koji bude imao najviše glasova, tamo ću i da radimo otvaranje. I ne zaboravite mi do vama, znači znate ove korake, samo pišite šta hoćete, ko prvi napiše i dobija. Pišite mi samo email, evo sad ću da vam pokažem opet. Mail, send, opet, Crisplex. Hoću nagradu u 13 sutra. Znači ja vidim ovaj email i dođem sutra i eto dodelim ti nagradu ti što si dobio. Tako da vidimo se u sljedećem klipu. Nas da će početi aktivnije, zašto motivacija mi je otišla, da ne kažem gdje mi je otišla motivacija. Znači lajkujte klip ako vam se svidio, da ne budem propali. Koliko sam već, znam da sam već propao, ali da ne budem već toliki promašaj. Tako da vidimo se u sljedećem klipu. Pozdrav!